Sama raspodela sredstava u okviru sad koje smo danas čuli, čuli smo je svi, da ne ponavljamo za šta je sve išlo i gde je sve otišlo, ali otišlo je sigurno tamo gde je najpotrebnije. Ove glasine i ovi priče, ne znam, Ivana ili dr. Žarka ili koje su sve pričali, to su proizvodne priče, priče koje uopšte nemaju pojma sa onim, sa stvarnim dešavanjem i oni ljudi kroz njihovu diskusiju vidi se da ne poznaju ništa. Zašto je to prvo rebalans? Rebalans je uvijek dobar da se sredstva raspodele, ne mora biti rebalans sve u parama. Da se razumije, može biti prebacivanje sa pozicije na poziciju, da bi se neka pozicija koja se više troši popunila i realizovala, a neka koja je manje, da ne bi sredstva stajala i to je neka vrsta rebalansa. Tokom cele diskusije ovde danas, ovo je, kao i možda svaka skupština, tu se pojavljaju ljudi koji u svakom trenutku sve znaju, sve znalice, a u suštini oni ništa, baš ništa ne znaju. Imamo sad, recimo, kad je bilo pitanje nekategorisani putevi, promašaj totalni jednog govornika koji je skroz promašio temu, otišao nešto u neke asfalte i tako dalje, a mi govorimo o nekim putima, arterskim, kolskim putima i tako dalje i tako dalje. Prema tome, treba prvo znati šta hoćemo, treba biti upućen, pa onda da normalno diskutujemo ili kažu nije asfaltirano ovo, šta je urađeno ovde, a šta su oni doprinili, pogotovo svi ti, evo mi će se vjerojatno pojaviti sad posle mene na diskusiju, a to će biti mi smo najjači, mi smo najbolji i tako dalje, što im ja želim da oni budu takvi. Da li će biti, to ćemo da vidimo. Oni su svi potekli od neke, oni nisu stvorili, njih narod nije izabrao, da se razumemo. I sad oni nešto predstavljaju nešto izvorno, nisu izvorni, bili su i kod socijalista, kod demokrata, kod grupe građana i tako dalje i tako dalje.